Е, аз се зовем Драган Апрезиан Стефанович. А зовем и Стефан. Значи, Бор ме зна, као музичара кој е почел као рокер, неки поп-рок, али углавно забавна музику. И заволал сам, кад сам веќе имал неких, шта знам, можда 20-та година, чувал сам за Зајчевску гитаријаду и то ме заинтригирало и ишто сам овако, само да слушам и да гледам шта е тоа у ствари. И толико ми се допало да смо направили бенд, вежбали, вежбали, пријавили се и десило се то да сам ја со својом групом Зрак, тако се звало у то време, освоили први пут прво место, не као бенд, него и као бенд, и ја као вокални солист. И од онда, наравно, желим и другим младима да прате то, не да слушат. Па гитаријаду, наравно. Мислим, или, ето, па нека ја поштим и тај фестивал у Војводин што се дешава, тоа е супер. Али ми да имамо нешто да нам остане, јер је почело да пада. Приметио сам да мање интересовање има. А они кад би знали, кад би један победил од них, они би, ти клинци, нови, они би почели, хеј, ови победили, ево, ајде, саја, ево. Нови. Они би рекли онда, еј, они победили, па што и ми не би, ми смо боли од них. Vi ste sarađivali sa konkurencija. Velikim imenima muzičke ono vreme Jugoslavije. Kako nisam, pa mene je privuklo stvari ta gitarijada zbog atomskog stoništa. Ja sam bio jednom prilikom kao eto, posmatrač i upoznao se sa njima i oni se onda pobedili. Oni se učestvovali na toj gitarijadi. I od onda se oni, i sljedeće godine ja odem na more, recimo, i sviram, ne znam ja gde sam bio, nije bitno, uveče, preko dana, atomsko stolnište, ja pričam ljudima kako je to u Zaječaru, oni pobedili u Zaječaru, evo već sljedeće godine postali, pa najbolji bend u bivšoj Jugoslaviji.